Kada se pojavio 2009. godine na YouTube platformi, mnogi su bili oduševljeni njegovim humorom i talentom za improvizaciju, a njegovi klipovi brzo su postali viralni. Nenad Marinković Gastos u to vreme je bio najveća senzacija koja se pojavila na internetu. Na našim prostorima odrastao je sa majkom Gordanom u Svilajncu, nakon čega oboje odlaze u Pariz. Nenad je tada osvojio srca naroda snimajući klipove sa tadašnjom devojkom Marijom, a najpopularniji definitivno su bili Nafurana mala i Snežna kraljica. 2015. godine dobija poziv da učestvuje u realitiju Parovi, gde osvaja prvo mesto. Brzo je stekao reputaciju zavodnika, a veza koja je obeležila njegovo učešće u ovom reality programu definitivno je sa Zoricom Dukić, koja je u Nenadovom životu ostavila dubok trag. U realitijima se zadržao 3 puta, a tokom drugog učešća zauzima vice šampionsko mesto. Nakon realitija Gastos se okreće muzici i počinje da niže hitove. I dalje vodi raskalašan život, tu su izlasci i devojke, koje su uvek bile slabe na njega, te se uvek stiče utisak da ih je menjao kao čarape. Gostujući na Hype televiziji pre nešto više od godinu dana, u jeku priče o gašenju reality programa nakon tragedije u osnovnoj školi Ribnikar, sa Gastosom smo popričali na ovu temu. Komentariš po pitanju realitija i da li misliš da će se zaista ukinuti s obzirom da si ti jedan od pobednika? Kako zicer pitanje. Pa ja bi to sve spalio, iskreno ti kažem. Ne bi spalio, ne bi volio da niko bude unutra živ, nego bi spalio ceo taj koncept, cele te priče reality programa. Ali kad ja to kažem, to nema tu težinu, razumeš, jer sam bio deo toga. A kad sam bio deo toga, nisam znao čega sam još deo. If you understand what I mean. Međutim, 2024. godine dešava se preokret i Nenad odlazi na Tajland na duži period, razmišljajući čak i da se ne vrati za Srbiju. Svakodnevno je na Instagramu delio momente sa prijateljima na ovoj egzotičnoj destinaciji. U medijima kao bomba odjekuje vest da je Nenad Marinković Gastos uhapšen na Tajlandu, kako se prvo spekulisalo zbog posjedovanja opijata i kako se nalazi u njihovom zatvoru. Njegovi prijatelji, posebno najbolji drug Tozla za Hype televiziju, ispričao nam je da se čuje sa Nenadom i malo nam razjašnjava čitavu konfuziju oko njegovog hapšenja. Čuli smo se, on će da dođe vrlo uskoro, vidim da tamo po medijima razlače neke gluposti, niđe veze s mozgom. Mislim, ja ću njemu da ostavim da on ispriča sve šta se desilo, ali u principu nije napravio nikakav veliki prestup. Najveći problem je taj što njemu istekla viza i zbog toga su ga najviše smarali i moje mišljenje, sad ne znam, to mi nije rekao, ali koliko sam skapirao situaciju, izvalili su da je neka javna ličnost i onda su gledali na svakom ćošku da mu uzmu pare. I zato su ga toliko i zadržali, zato to ovoliko traje. U principu nije hteo da produži vizu, bio je u fazonu danas ću, sutra ću i onda su ga zaustavili na motoru. Vozio je pijan, aha, pijan si, daj pasoš, kad je dao pasoš, istekla viza 15 dana i zbog toga su ga u stvari zatvorili. Sad, naravno, na Tajlandu, plus na sve to, bili su praznici od njihove nove godine, ne znam ni ja, ne mogu da pohvatam i onda ga je sve to uhvatilo i zato je uvoliko dugo. Saznajemo da je uz Nenada sve vreme njegova devojka, izvesna Nađa, koja nije poznata javnosti i da ga obilazi i kontaktira sa advokatima. Ona mu je u teškim trenucima najveća podrška i oslonac. Dolazi i dan kada Gastos biva deportovan u Srbiju i pušten na slobodu, a prvi kojemu je ponudio posao kako bi malo stao na noge je Pavle Jovanović, kojemu u svom klubu zakazuje gostovanje, gde smo ga dočekali i popričali sa njim po prvi put nakon izlaska iz zatvora, kada nam je rekao koliko je boravak iza rešetaka pozitivno uticao na njega. Promenilo me, 3 meseca nisam konzumirao alkohol, nisam jeo masnu hranu, ajde ponekad neki hamburger, burger, kad mi donese devojka i to sve, nisam izlazio, bio sam konstantno unutra, totalno linija mi se promenila. Sve što bi čovek normalan želeo da poželi sam sebi i svom organizmu, ja sam to tamo stvarno doživeo, znači pio sam vodu, malo sam čak i trenirao, nikad se bolje nisam osjećao. Kako sam se vratio, bajo, dok nisam sve kafane obišao, ja, znači, bukvalno sam se resetovao, jebo mi pas mater, vratite mu u zatvor. A evo kako je reagovao kada smo ga upitali za devojku Nađu koja je bila uz njega sve vreme. Koju devojku? Tvoju devojku koja je bila uz tebe dok si ti bio tamo. Verujem da je duguješ zahvalnost, sad me zanima da li ti planiraš da predstaviš javnosti? Pa ja planiram, ali ona nije, brate, baš za tu priču, tako da jebi ga. Ona je malo povučenija i to sve, to nju ne interesuje. I šta ja sad da radim, brate, da je guram glavu u kameru, a i svakako bi to bila najveća greška u današnje vreme da to radim.
tako da neću da bacam šablon priču nego ću se potruditi da nikad ne sazna ko je on i to. Ali negde sam čula gradske priče, da kažem, da se priča kao on je sad s njom iz zahvalnosti, ne iz ljubavi, ona je bila uz njega. To gradske priče? Gradske priče. Pa gde su ti gradski ljudi? Pa neću da otkrivam svoj izvor. Pa dobro. To su gluposti. Ne bre čoveče, ja sam toliko malouman i nemam pravo na svoje ja, da ću ja sad da budem sa nekim isto, mislim, do jaja. Ja vam ti pitam koliko si platio kaznu? Kaznu što sam s njom i zahvalnosti? Ne, kaznu, tamo da te puste, koliko si platio kaznu? 15 eura. A to sam i čula, zato ti pitam. Majke mi, jebem ti život, ti si gledala podcast, znate, bukvalno. Ne, kazna za kraju za te pečurke, 100 gram pečurke je bilo 15 eura. Njegov prijatelj Tozlo za Nađu imao samo reči hvale, ističući koliko je ona bolji čovek od njega. Super se slažu nju, ona je 10 puta bolja od njega u svakom smislu. S njom sam najviše bio u komunikaciji dok je bio tamo, tako da to mi je meč u svakom smislu. Odlično je. U intervju za Hype, krstareći beogradskim rekama, Gastoz je ponovo upitan za devojku. Htjela sam također da te pitam, stalno se pominje ta misteriozna devojka koja te je u stvari izvukla iz zatvora na Tajlandu. Čak ima dosta i naslova. Nije izvukla, ali je bila tu da bude, ispratila je celu priču, ispala je mnogo veći heroj nego što sam ja zapravo bio unutra zatvoren i mnogo je hvala na tome i svaka čast. Je li to bila tvoja devojka ili? Ne, tvoja devojka. Kao što je tada najavio, spremao se da nastavi da pravi muziku, da nastupa, a ulazak u reality nije doveden ni u pitanje. Međutim, on je ipak zgranuo čak i svoje najbliže, kada je njegov ulazak isprećen na malim ekranima. Naša ekipa posetila je Gastozovog oca Đuru u rodnom Grabovcu, a iskazao je žal za Nađom koju je jako voleo. A moram da vas pitam, kada je poslednji put Nenad bio ovde u ovoj kući? Jel se sećate? To je bilo u januaru, bio je, ako smem da kažem, s jednom devojkom, nema veze, Nađa, mnogo fina devojka, mnogo dobar čovek i oni se razišli, sad juriše s ovom Crnogorkom i ona je, neću da kažem, dobar čovek, dobar igrač, ali žao me zbog ove Nađe. Baš mi je žao. Bile tu, spavali kod mene. On nije krio kako je saznao da mu sin ulazi, mada, kako kaže, nije verovao u to dok se i sam nije uverio. On ne može da stane na jedno mesto. On ne može da... Ne drži ga mesto. Ne drži ga mesto, ne drži ga vreme, ne drži ga kinta. On može, javi se tamo na telefon, on može da bude 2 sata tu i posle više odleteo u Tajland, gde je najebao. To vas baš pitam za Tajland sada. Kako ste reagovali kada ste saznali to što mu se dogodilo na Tajlandu? Bilo mi mnogo teško, a u celu matematiku to nije bilo ništa. Ulovili ga da vozi pijan motor. Nije u pitanju bila droga, nije u pitanju... Držali ga tamo, na kraj ga kaznili 20-30 eura i pustili ga, ali više ne sme da ide. Nije bilo tamo ništa strašno, ali bio mesec i kusur. 3 dana pred ulazak, ovde sedimo pred prodavnicu, neki moji prijatelji, drugari, kaže, Nenad ulazi u ono. Rekao, bre, juče sam se čuo, rekao mi da neće, čuli smo. Kaže, neće da uđe. Ma kaže, Đuro ulazi, ma bre, neće, bro. On ulazi i ja, dobro, meni televizija radi celu noć, nije bitno. Kaže, ja Čale, to nisam rekao da ću da uđem. Ona ga najavljuje, ona voditeljka. I nju sam gledao, ima ljubavnika u Novom Sadu. Ona tetovirana. Ona ga najavljuje i on ulazi. Kaže, Čale, to nisam rekao da ulazim. Dobro. Njegova veza u realitiju sa frizerkom iz Crne Gore, Anđelom Đuričić, ostavila je javnost podeljenu, a većina je mišljenja da se ona nakon blamantnog ponašanja tokom prethodnog učešća samo pere kroz vezu sa Nenadom. Ono što je upalo u oči je činjenica da je njegova velika ljubav, devojka Nađa, brzo pala u zaborav. Brzo je u medije dospela vest da je Nađa u drugom stanju te da nosi Nenadovo dete, ali produkcija realitija odbija da mu prenese poruku. Nađa je po prvi put javno progovorila o odnosu sa Gastozom, jer
kiretažama, njegovoj manipulaciji i paklu kroz koji je prošla gostujući u podcastu Dejana Dragojevića, a mi vas pozivamo da pogledate emisiju na zvaničnom YouTube kanalu Hype televizije. Znači, videla si porno snimke kod Gasusa u telefonu sa Anom Prepiske sa njima nisam Radulović videla. i Milicom. Da, sa Milicom sam videla oralni seks. Znači, bukvalno je snimao... A sa Anom? Od pozadi oralni seks. Baš se vidi. I Ana, i bila je pijana, ono i... Jel misliš da one ne znaju da imaju snimak? Ja, sa neke moje strane, kako sam videla to, nema šanse da su znali. I onda sam ja gledala po... Otko znam mene snimao, čoveče Boži. I čeprkala i ne svoje nisam našla. Ali sad postoji onaj deo gde ono... da ti treba Face ID. Aha, da se otvori. Ko zna šta to ima? Ko zna šta tu krije, kuku, majku, jel? A kako znaš da je on? Iskreno ti kažem, ja bih voljela da se njemu oduzme telefon. Ne da mu se oduzme, nego prosto da mu se... Na istraživanje? Ma, bukvalno. Jer to... To je sve bilo za vreme dok ste vi bili zajedno? Da. S kim sam još čuo i dopisivao sa nekom... Ja sam gledala datume, znači ja sam poklopila da zajedno bili, da. Da. A s kim sam još dopisivao od ljudi koji su na Pinku i na projektu realitija? Ja se budim od kiretaže. Toliko je me bolelo, deki. I mene sestra vodi do kreveta, trebaš da odmoriš jedno sat i po, posle toga, sve zavisi. I Marija moja mi daje telefon i prvo što dobijam je kako se njih dvoje ljube i to. Mislim, baš odvratno, baš gadno, baš odvratan osjećaj. Kunem ti se, baš nikom kogod je, nikom ne bi to poželila nikada na ovom svetu. Je ti dalje teško zbog toga? Jeste. Jeste, zato što trebalo mi je mnogo vremena da se oporavim fizički od toga. Kao žena, svi znamo kako se uspostavlja menstrualni ciklus i to sve. To se meni, moje zdravlje generalno se porušilo nakon toga i kako mi neće biti bolno. Bolno mi je bilo. Znači, videla si porno snimke kod Gasusa u telefonu sa Anom Prepiske sa njima nisam Radulović videla. i Milicom. Da, sa Milicom sam videla oralni seks. Znači, bukvalno je snimao... A sa Anom? Od pozadi oralni seks. Baš se vidi. I Ana, i bila je pijana, ono i... Jel misliš da one ne znaju da imaju snimak? Ja, sa neke moje strane, kako sam videla to, nema šanse da su znali. I onda sam ja gledala po... Otko znam mene snimao, čoveče Boži. I čeprkala i ne svoje nisam našla. Ali sad postoji onaj deo gde ono... da ti treba Face ID. Aha, da se otvori. Ko zna šta to ima? Ko zna šta tu krije, kuku, majku, jel? A kako znaš da je on? Iskreno ti kažem, ja bih voljela da se njemu oduzme telefon. Ne da mu se oduzme, nego prosto da mu se... Na istraživanje? Ma, bukvalno. Jer to... To je sve bilo za vreme dok ste vi bili zajedno? Da. S kim sam još čuo i dopisivao sa nekom... Ja sam gledala datume, znači ja sam poklopila da zajedno bili, da. Da. A s kim sam još dopisivao od ljudi koji su na Pinku i na projektu realitija? Ja se budim od kiretaže. Toliko je me bolelo, deki. I mene sestra vodi do kreveta, trebaš da odmoriš jedno sat i po, posle toga, sve zavisi. I Marija moja mi daje telefon i prvo što dobijam je kako se njih dvoje ljube i to. Mislim, baš odvratno, baš gadno, baš odvratan osjećaj. Kunem ti se, baš
nikom ne bi to poželila nikada na ovom svetu. Je ti dalje teško zbog toga? Jeste. Jeste, zato što trebalo mi je mnogo vremena da se oporavim fizički od toga. Kao žena, svi znamo kako se uspostavlja menstrualni ciklus i to sve. To se meni, moje zdravlje generalno se porušilo nakon toga i kako mi neće biti bolno. Bolno mi je bilo.